stambeni kredit, depozit koji je određen po zakonu Narodne banke Srbije iznosi 20%, kredit mora biti u evrima, imate varijabilnu kamatnu stopu. Morate mi reći da li ste u stalnom radnom odnosu? Ja sam u radnom stanju, stalno sam stalno platu, 50.000 dinara, što mi treba da reći. Mislila sam ako plaćam oko 30 godina, mislim da je depozit to bi želo lakše, što sam to bilo stalno raditi. Da, ali to je sad određeno na zakonu Narodne banke Srbije. I također kod ovog kredita morate imati hipoteku, čija vrijednost je 30%. 20% depozit, koliko to para, što mi košta 50.000 dinara? Pa da, ali ako vaša, koliko mi iznosi plata? 50.000 dinara, danas je kurs 115, znači 430 je bilo opterećenje vaše plate. Ne, mene zanima depozit. To meni je možda da se uči krupno. 20% depozit. Znate kako, to je sada tako određeno zakon. Šta ste meni 10.000 evra u kešu? Pa, ili imate zaduženje još osim ovog? Nemamo, i opet 10.000 evra vam moj dosta. Znam, ali nažalost tako je određeno, ja vam stvarno pomoći. Možda to liči, mislim, stvarno, koliko godina sam ja u vašoj banci i imam stvarno platu, da ste isto meni to. Mislim, depozit si imam stacini depozit. Dobro, ali imate hipoteku na ovaj kredit koji je treba da bude 30% veća od iznosa vaše kredita. Nema nikakva revolucija, ja trebam da kupam 10.000 evra. I da vam plaćam 30 godina. A koliko vam potrebno da bi kupili ovaj stan? 52.000 košta stan. Znate kako rate iznosi više nego što bi bilo potrebno, više nego što je moguće da vam se oduzima od plate. Nažalost, ali nećete moći da dobijete ovaj kredit. To je strašno, da se stvarno. Priče što je svašno djeto da neće banku, plata je sasvim dovoljno za tako nešto misli. Meni je stvarno žali. Ništa, znam da nije do vas da ste imali opet. Odlično, bravo. Dobar dan. Dobrodošli u Tizmanku. Hvala. Sedite. Kako mogu da vam pomognem? Pa da, znate, ja sam došla čisto da pogledam ponudu u vašoj banci. Bila sam već u nekoliko, pa me interesuje šta je ima kod vas. Želite nešto određeno ili uopšteno? Pa uopšteno, ovako. Imamo jako veliki izbor kredita. Imamo potrošačke, gotovinske, stambene. Želite nekom posebno da čujete? Pa ne, možete nešto ukratko sve o svime. Potrošački imamo u dinarima. Veoma niske kamatne stope 11%, ako ste kreditnike, ako niste ispod 13%. Gotovinske kredite imamo 200.000 dinara, brzi izdavanje, ako želite to. Stambene kredite, evo 100 danjeva možda? Pa može nešto ukratko. Imamo u dinarima i indeksirano evrima, veoma dug otplata. Zatim... Platne kartice imate to možda? Da, imam dinar kartice. Možemo i da vam ponudimo Visa, Mastercard. Dobro. Vidim ja, ali da vas ne zadržavam više. Čisto pogledate, to nešto rešite, javite se, to je moj broj. Dobro. Dobro, hvala vam. Doviđenja. Dobar dan. Drago mi je, izvolite sesti. Kako vam mogu pomoći? Žala sam vidim kredite, kako budete teško vidjeti. Vidimo gotovinski. Dobro, prelazim na razmjene zaposlene. Ja sam u Hemofonu, radim kao obračunskoj službi. Malo odjeću, Da li imate neki kredit? Pa imam kredit, jedan, u jednoj banci. Jedan kredit. Rade 6.000 dinara. Rade 6.000. Koliko vam je plata? 52.000. Dobro, maksimalno opterećenje je 30%. To vam iznosi 16.500. Ja sam htio kredit od 200.000 dinara, ne znam da li to izvodim. Na 36.000. Pošto već imate kredit u drugoj banci od
na ratu 6.000 dinara, ostalo još 10.000 dinara, znači može da se odobri, imate mesta za još jedan kredit. A koliko je kamatna stopa kod vas? Kamatna stopa za 30 Ovaj srednji mjeseci. plaćamo visoku kamatnu stopu, ne znam zašto, kod 21%. Kod nas je niže kamatna stopa, kod nas je 16%. I ti 16% izvodio iznos od 6.000 dinara. Dobro, pa, jer imate neku karticu, nešto kako da vas obrati kad odliči? Naravno. Hvala vam puno. Doviđenja. Izvolite. Dobar dan. Pa, meni treba kredit za kupovinu veš mašine. Može, imamo što ponudi. Šta želite da kupite? Koju? Pa, dvomice između Gorenje i LG. A zaposleni ste? Da. Koliko dugo već? 2 godine. Gde? Jamfi. Pa kod nas imate potrošački dinarski, gotovinski. Kamatna stopa vam je 11%, koliko ste plin banke? Jeste ili niste? A ako niste, onda vam je 13%. Želite da pređete kod nas možda? A možete da mi računate to, meni je plata 40.000. Ne, 48. 58. Da. Mogu ja to da plaćam 6 mjeseci samo? Opterećenje plate vam je 30%. Rata bi vam iznosila 40.000. Imate već neki kredit? Ne. Dobro. Zanimljivo je to kod ovog kredita ne treba vam ni jednotni depozit. Od dokumentacije treba mi potvrda za kreditni biro, Azija obrazac. A mogu ja da plaćam samo 6 mjeseci? Morate prvo da se dogovorimo uslovi. Uz kamatnu stopu 11%, rata bi vam iznosila 6.800 ekstra. Dogovara? Pa dobro, ja sam bila još u jednoj banci, u Inex banci, tamo sam pričala s njima tako da se dvomovi među ove dve banke. Ne, i dvomovi ste za koju još idu. Ja vam mogu jedino pomoći oko izbora kredita, a već mašina morat ćete sami raditi. A koliko ti daš mašine? To sam zapisala. Pa ne znam, jako mi je bitno, imam 2 dece i jako mi je bitno to, perem jako često i ne bi da mi se pokore. Još da uzivam na kredit, tako da... Meni ćete samo donati po fakturu. Pa Dodaca, a vidjet ćemo sklopom prema tome. Pa dobro, ja sam bila još u jednoj banci. Uslovi su 6.800 fiksno, 6 mjeseci odplaćate, to ste rekli da vam odgovara, kamatna stopa je 11%. Izvolite vizit kartu.